Znači, ja u Švedskoj živim. Žena se zove Suzana. Sad meni je došlo nešto. Vidim, ja ne vidim ništa, bola, ne vidim, mene samo gone u fabrike, u ono djeću, bola, ne znam šta raditi, ne mogu ustajati rano, ne mogu, ubi me, taki sam i gotov. Hoću da sjedim navečer dokle hoću, da gledam televizor, da jedem, ja hoću sve da imam, ali ne radim ništa. Ja to govorim čitav život, ja sam taki. Ako ima, ako nema, nemoj mi držati govora, haj neš da radim, ne mogu raditi, ne mogu, ubi me živog, ne mogu. Pa nisam ja da radim, moje da pričam, brat. Kada me ja suzi, rekao, ja sam odlučio da počnem klanjati sutra. Kažu, kako ćeš, ne znaš? Pa naučit ću. Rekao, imaš ti kakvu knjigu? Islamsku. Kaže, ona, eto, Kur'an. Ispred mene ovako Kur'an u jednom staklenom stoliću, vidi se. Uskog god pogledaš, vidiš. Da njega nikad vidio nisam u životu. Kažem ja njoj, ne bi ja, tu imaš kakvu manju, blaže nešto, znaš, da naučim šta. Kaže, ima Ilmihal. Ana meni da Ilmihal, ja ono sad pregledam. Nije ti se za ovo ovako, nije ti se za ono onako, ovo ovako, ko će ovo sve naučiti. Uzmem ja, kažem ja njoj, gledaj, sad na Google mi nađem, čemu smo, kad je u Jončepingu sabah. Tačno je, u 4:48 ujutru je počinjao. Majko moja mila. Sat je navijen, svi su aparati spremni, Ilmihal je kraj mene, znači gotovo je, ja sam u furu da sam ja hođa neki. Allahem svevišnjeg. 4:43 ja se probudi sam. Znači ima još 5 minuta, Allahem, do sabaha. Ja ne mogu s to klanjati. Kad bi svi što je, to bi ja rekao, meleka, sad ćem se sastavu tu, ama ne mogu ja ništa, ali vidim za 5 minuta će početi. Rekao, mlade, ale spavat, pust to kraj. Ja sam legao i sanjam jednog Hudu iz Jablanske, jednog specijalnog policajca, mog brata, Rahmet, poginuo je on. Da mu Allah džennet da, to je dobar čovjek bio. Sanjam ja njega. Kažem ja njemu, brate moj, nije li mi haram da oko 10 kad se probudim ujutru, da klanjam? Ne mogu nikako, sada umora sam, satva sam. On meni kaže u snu, ustani i klanjaj kad svi ljudi klanjaju. Ja se probudi 4:48. Znači nisam uopšte umoran. I ja uzmem taj Ilmihal. Sad kuću ja sa njim Ilmihalom u zahod, rekao, Bože dragi, kako ću sad ovo izvesti? Trebam ja uzeti boleno abdest, ne znam ja ono napamet, moram gledat. Vamo ušao u WC, vraća Ilmihal nazad, djeca spavaju, probudite se suzi, imat ću ja problema. Ma da, ja sam napravio poplavu ljudi. Šta ću, kako ću? Vidim ja na hodniku tu, ono ima hodnik, stan, bio desno boravak, lijevo spavača i lijevo dječja soba. I hodnik, rad stan, 60-70 kvadrata mašta. Dosta nama bilo, alhamdulillah. Ima na tom hodniku, ima mala sećija neka stavila suzi, kad djeca se, čerke, obuju fino, lagan da imamo makiju i imam. Uzmem ja i privučem sranje to do WC-a i uzmem Ilmihal, stavim ga ovdje, krenem ja sad kako, ja zavirba, ruke, pa tamo, pa ode one vode po Ilmihal, makar je Ilmihal, makar sam ja, sve mokro. Završio sam ja to, uzmem ja Ilmihal i sad ja kontam, ja ću držati Ilmihal u ruci, čitati ono šta, pa ne znam šta fali, kako, pa ako će me za ovo, dragi Allah, kazni, šta ovo radim, da se njemu klanju, nama me kaže, ama isteći kuna, ubijaj me, Bože moj, kako će mi, dragi Allah, on zna da se ja patim. Sad ja sam taj krenuo sabah da klanjam Allahu, dragi, i sad ja kad sam dao na ruku, sve je to u redu.
Idem ja na seždu, sad ne mogu ja guran Tilmihal pod glavu, nego stavim ga vam kraj glave, znaš, zapamću sam ono što trebam reći Subhan Rabi Lala 3 puta. Kako sam se ja vraćao do se sežde, valjda kosa, vjetar, okrene mi lic sa onog Ilmihala, odem ja na taraviju. Došao gore, pa zakucao, ne znam šta je, rekao ovako ja uporno mazao, šta je, sedala, dragi. Ali ja sam tada odlučio srcem. Ja ću to, hvala Allahu, ja sam pio sve to, sve. I nije mene zanimalo samo to, mene je zanimalo sve. Sve šta, ko, zašto, kuda, i neću ja da sad objavim. I ja ću se, kod neke braće, meni to svi, hajde, kod oni što imaju velike brade, aj, majko moja, ja se volim, sve, nikako me ne prše to što on me nude. Kravat lače, one u mene tanke noge, ove iste neonke. Ja s kravatom ne lače, dol vire, 4-6 broj, dugo, ružno, Allahu ekber, žeću ovaki međunarod. Onda oni zajebavaju i viču, jesi ti čekaš li ti poplove. Znate šta je sve taj narod trpio, zbog malo bradice, zbog ovoga. On je krenuo klanjati udnja ko i ja. Daj vamo, puštaj sve, daj bijela haljna je na mene. Sanela zove mater. Sanela zove mater u Švedsku. Mama, on je fini Isus, kaže, hoda po sjelu. Ja onako gledam u nju. Mama, on je došao u nekakvim bijelim haljnama, na njemu su nalane od srebra. Ja dobio od čovjeka iz Arabije srebrene nalane. Podamno zvoni sve ko da kobila ide kaj grče onda cestu. Sanela je nama, znači, zove mamu, brada je do ovdje, kosema, ne, finisal. To je meni stojalo, vole, ja sfaca ono bijelo na meni, prša. Zove mama iz Švedske. Ja s njim zvao Angele Merkel. Sanele, sine, šta radiš? Ništa, mama, odmah, ne idem ja nikuda, laham, ja samo kod djece idem svima da pomognem. Već je mene počelo trgati to, ali gotovo je. Aj, bolan, kaj ošišaj se i obri tu bradu. Pa nemoj, rekao, mama, lahate onoga dragog da to radi. Pa nemoj mi to, ja jedva čekam. Kaže, ako s moje dijete vraćaš to. Kaj nam, hajde, dobro. Prekinem, kod Denije frizera. Znači, možete provjeriti ovo kod Denije frizera u Bihaću. Ono mu gleda, sigurno, ne vremo bez mene isto, onaj Denije. Mora, on, njegova žena i djeca, 100% me gledaju. I javčini se da me gledaju. Šišaj, šta ti je? Došao sam kući, čitav Božji dan i noć sam samo plakao. Što mi je to uradilo? Ma ne liči me ni narta, kakav insan bez brade, daj pusti bradu, budi lav. I mati me onda nazove, rekla je moja Suzi, ne treba to raditi. Evo, napisao je, gledam, sam malo. Kako sam ga ugledao. Zanima me to baš. Jel ja nešto brzo smrti. Gledam, Allah piše tako. Brat, gledam. Odmah je bio na mene napad. Slušajte ljudi, ovo je Allahom bilo. Ako poslušate pažljivo, svima će vama biti jasno. Znači, ja sam se odlučio, pa nemam ja viš kud, s kim sam se god družio, ovakve, pa šta ću ja biti? Šta bi ja mogu biti s ljudima s kojima spije, dojica, sve najgore, sve, šta sam ja trebao biti tu? Melek? Likačim i ja. Idem ja naglo. Vidim ja da ja naglo bolan propadam. Ja samo se ženim, rastajem, ja ne znam, djeca imam. Sreća od tim ženama, hvala Allahu, nikad nijedno nije rekao, kako je elementarno, šta je elementarno, ti me tu, ama tu živaj ti, nikad. A slušajte dobro. Kaže, dragi Allah, ovo vama nikad narode nije niko rekao. Reće vama, sestre moje, slušajte dobro ovo. Kaže Allah u časnoj knjizi, vi najveće neprijatelje imate u svojim porodicama. Kaže, vi ne znate, a ja znam. Kaže, nešto toliko volite, a ono je loše po tebe. Po vas je to loše. Kaže, nešto mrzite puno, a to je, kaže, dobro za vas, a vi mrzite. Kaže, ja znam, a vi ne znate.